Zašto su deca iz provincije uspešnije? Zato što su gladna. Jer deca u Beogradu imaju sve. Neprijatnost izbora. I mogu da vide sve. I sve im je tu. A deca koja su iz provincije moraju da se bore i bore se da bi došla u Beograd. E, to je razlika. Ta glad u stvari proizvodi vrhunske. Ti u Kaliforniji imaš sve i možeš da vidiš sve. I tu sada više nije pitanje zadovoljenja, nego je pitanje koje ide preko zadovoljstva. A to ide na blud i na nemoral. Rim. Vrlo jednostavno. Da li misliš da i danas, čak i kada se pomerila ta svest u smislu da pričamo o tim vrhunskim rezultatima i postiženju, baš ta deca iz provincije, deca iz grada, kada je u gradu napravljen dobar sistem da možeš da treniraš dva puta dnevno, da imaš sve moguće uslove, da li i dalje važi da deca koja treniraju čak i u nekim nezamislivo gorim uslovima u provinciji bolje postižu rezultate od ovih kojima je napravljen komfor? E vidiš, to je recimo paradoks da mnogo više kvalitetnih igrača izađe na selu, odnosno u provinciji, nego u gradu. Zašto? Mnogo je veća ponuda u gradu, ali je kvalitet rada u gradu katastrofa. E, to je problem. Kvalitet rada sa decom. Ja imam prilike pa vrlo često i gledam ne samo odbojku, nego gledam i ostale sportove. Deca u provinciji su osuđena na taj i taj sport, nema izbora. I svi se posvete samo tome. Nema šetanja na jedan, drugi, treći, peti, deseti sport. Ne postoji. I ako hoćeš da budeš deo društva, socijalnog okruženja, moraš da se uključiš i sa ostalima. I da se peglaš sa ostalima. To tako ide. Ja sam odrastao na selu. Mi smo, kada dođe prvenstvo u rukometu, svi igraju rukomet. Kad dođe prvenstvo u košarci, svi igraju košarku. Kad dođe prvenstvo u odbojici, svi igraju odbojku. I onda su se ljudi negde pronalazili otprilike u svemu po nešto, ali tradicija je već bila u odbojici i zbog toga su najveći broj išao na tamo. U Beogradu je već to pitanje ekonomije. Jer ako ti kažeš ovako, ok, koliko ja plaćam za moje dete mesečno? 6.000 dinara. Znači, to je negde preko 50 eura. Okay. Koliko dece trenira neki sport? 150.000 dece u Beogradu trenira neki sport. Ti ćeš vrlo lako izračunati da je to ozbiljna cifra. Je li tako? Da je to negde oko 7,5 miliona eura mesečno puta 10 meseci. To je 75 miliona eura. Bez da računamo opremu, pripreme, kotizacije i još neke dodatne stvari koje vrlo često idu uz, jel, da ne kažem, individualne treninge, koji nekada idu do 400 eura mesečno. To je ono što znam.